Nominacije kao i uvek protekle su veoma burno. Sinoć su eliti održali emisije nominacije. Takmičari su od samog početka glasali i birali između ponedeljnih potrčaka Anđele Šparavalo i Bojane Pavlović. Većinom glasova odlučili su da nominuju Anđelu. Voditeljka Ivana Šopić dala je reč Anđeli nakon nominacija, a ona je ponovo udarila na svoju porodicu. Moram samo da kažem da sam samo posmatrala ljudi koji su mi izglasali po tome što su u obzir uzeli moj odnos sa porodicom i Bojanom. Samo ja znam šta mi se desilo s 15 godina, niko nije bio tu za mene, kazala je Anđela. Da li su tvoji roditelji bili tu kad ti se već to dešavalo, upitala je Ivana. Ne, niko nije bio. Ja sam komentarisala sa majkom pre nekoliko godina istopolne odnose, prilikom čega je ona rekla kako oni nikada ne bi podržali, ali da me se ne bi odrekli. Nisu mi jasne stvari koje rade. Ja nekada želim da zaplačem, ali nemam snagi ni za to. Bude mi jako teško da zaplačem, kazala je Anđela. Međutim, tu nije bio kraj. Ivana je otkrila da je i Bojana nominovana kako su za nju glasali odabrani učesnici. Bojana, ideš sa Anđelom u izolaciju, rekla je Ivana.